I gdje ste ljudi, evo nas u još jednoj epizodi, sa mnom je opet Dino, znači u prošloj epizodi smo našli, kako se ono zove, Maxi da mogu uzeti više. I ovaj Souls, sam za mene saslomio. Ćao, a ja ovdje ćao. Ej, gledaj, sad mi to... Ma čoškovi. Može tako. Aj sam tako jedan red. Ma ja. Ja mislim da je tačno 12. O, da sam brojio. Idemo ovo za sat. Jel to može rasti ovako u kući? No, ja mislim da može. Ma ne vezi ako ne bude, onda ćemo tamo sad neći. Ovako, ja sada znam kako nešto napraviti. A da, trebali smo seljaka, a ne veze. Ovo to ćemo još ne... Sljedeće. Eto. Ja da i zlatnu jabuku isto. Ja, A ja zlatnu jabuku bi trebao... Aha, da. Treba nama i jabuka. Ne znam gdje. Tu je neće. 9. Ma nije. Jel se od onih pravio oni kojnice? Oni mali te kojnice. Pa eto, tako je, eto, Nugis. Eto, eto je, joj. I fuck, nekim tu to raste, pošto imamo ono... Znaš ti šta smiju raditi? Uzet ćemo i napraviti... Kako se ono zove? Ne bojim. Ja ti vidim, jel to može tako? Super. Aha, moramo napraviti one za brzinu potion, znaš. Brzinu? Popiješ i ideš duplo brže. Aha, pa dobro, aj prvo ćemo dobiti seljake, to tako. Ja, sačekaj sam kako se to još jednom pravi, znači treba nam blister malo. Prvo stavlja ovaj nether bucket. Ajoj. A treba ovo narasti. Hajde. Hajde ne vezi uzmi jedan pa će to narasti onda. Pa neću. Ne znam jel dobiješ kad naraste, jel dobiješ 2 ti? Pa ne znam. Ja mislim da dobiješ makar 2. Ha mi malo nešto još radi, to ne raste. Aha. Još 3 minute. Ono što smo prije dole napravili da bude armor i te stvari, više neće biti armor, unutra će biti... Šta smo rekli? Aha, kamen drvo. Ja, kamen, u jednom kamenu će biti čest, u jednom čest će biti kamen, u jednom drvo. I još ćemo možda napraviti. A drugo što smo rekli da ćemo napraviti, to je... Pada kiše je biti. Ovdje će biti, znači ovdje će biti za armor i to je tako, to smo pravili u prošloj epizodi, a no ovdje meni ostao bol. A nije, treba nam je obrazložiti. A da, to isto gore treba staviti pol steka toga što imamo zapravo. Ma, dosta je dosta staviti. Sad ću malo više dole. Što mi još treba? Nije ovo još narast, treba to biti veliko. Ja mislim. Stavi se to tu i šta nam još treba? Aha, idemo ja ovdje ovo napuniti vodom. Hajmo i nahraniti kravi, ja mislim da i od njima ovdje biješ. Da, jes. Kad se... Kad rade posla. Hajmo, kravice. Kravice. Bilko. Što ih je sada? Ma poubijaj. Ne. Ali jebi ga. Ne veze. A zato ćemo u prošloj epizodi... U prošloj, u sljedećoj. Zato ćemo u sljedećoj epizodi 100% dobiti seljaka. Ja, jel tako nešto? Pošto od njega možemo dobiti neke dobre stvari. Naprimjer ono... A on zamisli emerald traži. Što ima traži veze? 100%, ali treba to naći. Imamo mi emeralda, barem jedan. Ne pojma, ali uglavnom dobro je zato što... Kako ovo je? Znači mi nešto treće tamo pravimo priču. Od njega možemo dobiti knjige neke dobre, naprimjer neke za čaranje. A da, baš može. Možemo i odijelo, može sve dobiti. Možete koji hoš, napišeš što želi. Ovdje za čaranje ovo za ovaj jedan level. Zamislimo dobiješ fortunu. Aj, kad mali ja mislim. Možeš. Za jedan. Ili najmanje 4. A nije, ima i za 3, da. Eto. A uglavnom ne vezi to ne daj nešto se da. A jel kad praviš potion, jel dobiješ od njega nešto? Naprimjer, jel dobiješ XP ako napraviš? Aha, nemam pojma. Nisam ja to nikad pravio, ovo tek ćemo praviti sada. A da, pravit ćemo, da, pravit ćemo tek sada ovo prvi put. Mislim za mene. Ja, meni. Jesi ti to još pravio? Je lako napraviti onaj zamuda. Instant health. Aha. O, jes. Dobro. Mislim, ono nije toliko ni teško. Sam trebaš ono dobre stvari. Gdje opet pric? Kako on je klik? Joj, pun inventory. Kako frak.
Ne misliš nikad da je desilo? Izbaci kosti iz stringa onaj. I koji možeš izbaciti. Da Ivo će nam onaj, kako se ne zove? Ovaj, Ace. Aha, i zato nešto treba, ne znam zašto. Ja mislim da je to otrovni napitak. Aha, Nisam siguran. jes, šta je ovo baciti ovo? Evo ga. Sam ja Nešto ovo se ostavim. Ko je šifrom tebi? Evo te. Ne veze, znam ja, mislim. Ide, Hajde, što se ono prvo stavlja? nadar onaj, varta. Da, Ja mislim, ne, ako pogriješim... Ako pogriješimo, Ide. nema veze. Dole moraš. To. Aha, dobro, Dva. Tamo nam treba ovaj jedan, zato je. Ovako, šta nam onda još treba? Koji? Ne znam. Aha, listinu melon. To. To je imamo kod sebe. A ja. To kod nas. Sačka džib. Eto. Sačka gdje je ovo nama? Što više mogu. Aha, pa možeš i dosta mislim. Eto, 4. Ja. Tamo. Mislim, tamo je za ove možda. Hajde, hoćemo li mi dovesti više, Hajde, hoćemo li mi njima kuću napraviti onim seljenima? Ne znam, viću. U ovoj epizodi ćemo, ako stignemo još, mislim, stićemo, ali napraviti još ove kožene, ili kako se kaže. Eto, što je onda? Glowstone. Da, glowstone. Ja mislim, ako ovo nije, ako se napravi ovako, onda... Ovo je dosadna epizoda, ali nema veze. Ali ove, ako je dosadna, bit će i zabavnije. Ja, jer da napravimo ovo, onda bi rekli ne ide to tako i tako to. Pa da, ali ne veze. Eto, je li napravljeno? Jeste. Pošto smo rekli da ćemo donijeti seljake, donijeli smo 2, znači ubili smo se. Sad radili smo od pola 4, sad je 5:53. Znači umrli smo dok smo našli ova 2 kombina. Ali malo smo smijenjali sa njima neke stvari i daju neke dobre stvari, ovaj daje nekakav armor. Uzeli smo taj armor. A što dalje daje? Aha, da. Ovaj glowstone, treba nam pšenice da savi mijenjamo. Ne. Savi smijenjamo za pšenicu i dobijemo armor ovdje. Tako. Hajde, refreshuj, nemoj da... Ja mislim da mora na me zadnje. O, bože. Ne vidi, treba... Hajde što još ima tu? Da, ovaj ne, ovaj je dobro. To! Evo ga. Šta smo dobili? Nismo ništa. Hajde opet. Čak si refreshovo i nije ništa. Jevi ga? Ja. Ovo će nam neko trebati za ono kad budemo pravili, tako da... Nek tu ga opet nešto. Sad nisi dobio bacit bombu. Jebot čača. Hajde opet uzme da ga jedan onaj i emerald. Na prvo. Možda treba biti sve. Na prvu. Eto, hajde kuću. Ništa. Ne, pa uglavnom, ako ne budu davali ništa, ne budu samo ovako što bi zabavni. Jao, pa sad možemo da... Ne! Šta? Možemo da njih začarimo. Samo djela. Aha, prebacili smo ono drvo i kamenje što smo rekli ovdje. Ide. Ne mogu ući ovdje. Evo ovdje. Ne, ovdje je drvo, ovdje s kamenjem i ovdje je s baštom. Znači sljedeće što ćemo uraditi je... Šta smo rekli? Ovo je nešto cijelo... Aha, da začaramo sada ovo, A da, moram zadati zdravo. Fuck, šta je ovo? Hajde, 15. Znači, bio za 15 level, ali bi zašao van, još se malo fajtici. Hajde malo se fajtici. Hajde šta da onda ide? Pa za mi. Evo, koliko i nema. Da boje se, djeca. Možda taj znači koliki da možemo smijenjati sa njim. Našli smo. A mi zaš tamo bili nekada koliki. Trebali nam sici. Eto.
Čovjek sam kaže, trebaju svi s nama da je. Kako volio da ima nekako da više možemo skočiti neke enchant neki. O! Opet ova. Pa ima. Gdje? Ja mislim da ima. Ja mislim da nema. To nikad nisam vidio. Kraljica. Cvijet moj. Aha, creep. Gle, oni združeni si, idu jedan za drugim ko... A, bježite od njih. Nema ko... Aha, eto ovce. Pokušat ćemo naći ko... Poslije onako malo. Pošto ne možemo sada ovako u epizodu. Možda dok ne budem snimati. Ha, što ću mi sad raditi jebote? Još 5 minuta ništa ne radim. Sad ću mi enchantat. Da. Kada postavim rotan krevet tamo, pošto su tam bili nisam. Šta ti sada tu opet, to ne? Samo nemoj tamo staviti. A, ne. Ploču. Ovdje ide... Gdje ne može? Onda isto... Prošli krevet. Stavi i tu i unutra. Jao. Jedem sada. Konju. Jedem. Tu idemo. Šta smo još htjeli? Da ostavim neke ove stvari. Jao, ladar buc. Ne znam šta su uglavnom. Ovo je drvo. To nam treba. Drvo. Ne znam da smo ovaj epizod još ne čuli. Ne veze. Ne čujemo se, ne čujemo, jeka. Ma. Evo ovako, idemo mi da enchantujemo svoje patike. Ja volim da dobijemo Feather Falling 2 najmanje. A smo ubrzo rad neki challenge. Ja ubrzo ćemo raditi neki challenge. Da. Feather Falling. A, brate! Ne pin. A trebao sam knjigu malo dobio. A sačkaj, sad vidim koji je bolje. Ovaj ima. Protection. Feather Falling ova. Ovdje se ovdje bolje, ne veze. O, ja napuno ne prešli. Sve ne veze. Budu otpiti. Ma, još mi izgubi. Tako, daj mogu smija malo ovo nešto raditi ovdje. Hajde, dobro. Znači, sad smo ne snimali nekoliko epizoda, neke dosadnije malo zato što nismo znali šta da snimamo. Pa smo nakon nešto bez vijela. A mi sad ne znamo šta da snimamo. Ja. Sad sam da nađe, evo ovo. Silk Touch. Ovaj ima znači Silk Touch nasip, enchantovali smo jedno bil pa smo dobili Silk Touch. Vidite? A vidiš, vidi kako seljak lipo izgleda. Ovo je treba ono da se seljaci tijeti, da se nekada seljaci sami mijenjati. Ne bojim. Ne znam ja. Uglavnom, idemo sada ovaj... Ala, broj. Aha. Sad kaj se ne Broj spočam. ide 20. Yeah. Pjevaju nešto. Kako su sada cool. Da uđu u noj. F5. Sad kaj sam da... Ovo je sada ona jedna dosadna epizode, onda Dinoš ti opet iza ove snimiti. Onaj... Ne Kad znam. praviš ono. Možda sutra snimiti. Smo imali već 4 epizode, ovo je 4. danas. Tako da će biti najvjerovatnije daily upload. 4 dana. Ja. Opet možemo snimiti ta 4 dana, bar jedan. A da, može. I noći ćemo možda ići kod mog rođaka, Sandjevog prijatelja noćiti. Ja, bit će prejako. Aha, nadamo se. Ja. Evo njega ovdje. Da reci nešto. Pozdrav za raj, pozdrav. Aha, reci pozdrav. Baš. Prac. Ova što ove neće da rastu, samo ove dvije na početku rastu. Proces razmnožavanja bilja.